meni više idu prirodne nauke nego društvene i dosta sam se isticala u njima. Najviše iz matematike, hemije i fizike. Iz matematike sam se takmičila od četvrtog razreda. Osvajala sam uglavnom prva tri mesta. Iz fizike sam krenula u šestom da se takmičim i imam treće mesto na okružnom takmičenju, a iz hemije sam postizala najviše uspeha i dogurala sam do republičkog gde imam drugo mesto. Sve se može kad pravilno rasporedite vreme. Ja sam imala vremena da učim za školu, ja nisam školu zapostavila, isto tako i prijatelji, izlazila sam. Pored toga, ja se nisam samo spremala za takmičenje, ja se bavim baletom, skijam, vozim rolere. Tako da, sve se može kad se hoće. Baletom se bavim već 12 godina. Krenula sam kad sam imala 3 godine. I tu sam isto postizala razne uspehe sa svojom grupom. Mi smo zajedno već 10 godina, iako smo uigrane. Diploma koja mi najviše znači je iz Novog Sada, kad smo postale prvakinje u Srbiji. Evo je ovde, to je bilo 2011. Bila primer i za druge. Naravno, nadmetanje je bilo sigurno pozitivno. S tim što, znači, ona je uglavnom pomagala njima. I u tome se videlo to ovaj drugarstvo i jedna lepa atmosfera u odeljenju. To je nešto što ona ima u sebi, verovatno od rođenja i naravno ne treba zanemariti ni porodicu koja daje punu podršku za sve ovo što radi.